Studenti Fakulteta savremenih umetnosti predstavili su svoje umeće na Mikser festivalu koji je održan u subotu 25. maja u Beogradu. Na izložbi pod nazivom Trash, mladi umetnici su predstavili izbor prototipova nastalih na programima dizajn nameštaja i dizajna rasvete na drugoj godini fakulteta. Prikazani objekti su objedinjeni u celinu strukturalnim transformacijama i geometrijskim istraživanjima u formi i materijalu, a opet svaki pojedinačno se izdvaja ličnim pristupom svakog od studenata ponaosob. Objekti su povezani 2D i 3D transformacijama i korišćenim reciklažnim materijalima, kao i vrlo specifičnim ličnim stavovima i interpretacijama zadate teme i materijala. Ovde iza mene se nalazi postavka radova studenata druge godine enterijera, ovo su radovi koji su inače semestralni radovi, njihovi obavezni u toku studiranja, sastoje se iz kartonskih dečijeg nameštaja, znači gde su oni ispitivali konstrukcije i da od samog kartona uspiju da naprave stabilno sedište za dete, koje je takođe i ujedno i igračka. Drugi deo su lusteri, koje je ideja bila da se rade od reciklažnih materijala, u ovom slučaju su to lampe, lusteri koji su izrađeni od korneta za jaja i oni su tu morali mnogo da se bave time da ošuplje dovoljno strukturu da ne bi ona se zapalila, s obzirom da sam insistirala na tome da je standardna sijalica u pitanju. Ovde na mikseru imaju priliku da njihovi prototipovi budu isprobani od strane korisnika, u ovom slučaju dece, i moram priznati, možete i njih posle pitati da im je to u stvari jedan ovako prilično zanimljiv moment da vide kad im neko koristi njihove komade i koji, da kažem, uspešno rade. Studenti Fakulteta savremenih umetnosti koji su svoje radove predstavili na izložbi Trash nisu krili svoje oduševljenje. Sama postavka je izazvala brojne aplauze, a ovo je bila jedna od najposećenijih lokacija na celom festivalu. Oduševljena atmosferom i reakcijom publike, Vesna je sa nama podelila tajnu kako je nastao naziv ove izložbe. Naziv izložbe je Trash, to je Trash, s obzirom da je cela tema Mikser festivala, cirkularna ekonomija, reciklažni materijali i ostalo, i onda smo mi napravili malu šalu sa samim nazivom i sa tim da nismo baš bili sigurni kako će na kraju svi prototipovi da nam izgledaju. Pa generalno ovaj ekomaterijal je popularan u Evropi, tako da smo mi odlučili da sve ovo napravimo od ekomaterijala. Da, uz pomoć mukotrpnih skica došli smo do svojih idejnih rešenja. Za početak sam mislila da je nekako nemoguće napraviti ovako nešto od kartona i od jaja reciklažnog materijala, ali se ispostavilo da je zapravo jako zanimljivo i unikatno i da stvarno je ispalo tako da je deci stvarno ovo zanimljivo i da baš vole ovako nešto što stvarno niko ne bi pomislio da bi neko tako nešto poželeo da kaže. Celokupno učešće studenata Fakulteta savremenih umetnosti ostavio je snažan utisak na sve podsetioce. A tome su doprineli harizma, posvećenost i ideje studenata kojima je ovo bila jedna velika prilika da pokažu svoju kreativnost, da steknu novo iskustvo i da njihovi prototipi budu isprobani od strane korisnika.